Zdravo, ja sam Jelena i danas pričamo o tome kako je to kad si bolestan. Tokom škole, uglavnom. Ovaj klip vam možda bude delovao čudno jer je sastavljen iz više različitih delova gde sam drugačije obučena, ali naviknite se jer je moj kanal kao i moj život u kompletnom haosu. Profesori misle da imaš vremena da učiš, ali u stvari nemaš, jer je tvoj organizam zauzet samo odbranom i nemaš energije ni za šta. Mogla bi da ustanem malo iz kreveta za promenu. Još 5 minuta. Ok, vreme je da ustanem. Osjećaš se loše jer niti učiš, niti ideš u školu i onda imaš osjećaj kao tipa da si lenj, da gubiš vreme, a u stvari jednostavno moraš da se oporaviš, ne možeš. Ok, bolila sam se već 3 dana, ja mislim da je red da učim nešto. Prijatelji misle da bežiš. Kao osoba koja je često bežala pod izgovorom da sam bolesna, jako se loše osjećam kad sam stvarno bolesna, ljudi me optužuju da bežim, zato što znam da ne bežim, tipa ono, teško mi je, ne vidiš li. Da razumeš, Milice, stvarno se ne pravim, bukvalno sam bolesna. Ne, stvarno, daj ozbiljnije, ne šalim se, stvarno se svrzala. Pa dobro, ako ne kažem ne znači da nisam bolesna. Ljudi očekuju klipa, ti izgledaš kao da si se digao iz mrtvih. A tako izvučiš. Ja znam da sam često s temperaturom pravila klip i znam da mi nije bilo ni do čega, ono kao ajde, napravi klip Jelena i onako ništa ne radiš u svom životu, znaš ono samo radi klip. Ok, dugo nisam snimala, stvarno je red, bar nešto snimim, nema veze, niko neće skontati, ja sam bolesna. Zdravo, ja sam Jelena i danas pričamo o... Stalno si gladan, ali ti se stalno i povraća. Tipo ono, osjetim u želucu da mi treba hrana, da nisam jela ceo dan, a s druge strane imam osjećaj ako pojedem nešto da će ponovo izaći kroz istu rupu što ne bi trebalo da se desi. Ok, moram nešto da pojedem, stvarno sam gladna. Ok, sad mi je muka. Ali ne mogu da povratim. A zašto ne mogu da povratim? A šta kurac? Ja se nadam se vama sviđa ovaj klip. Ako jeste, ne zaboravite da ga lajkujete, da se subscribe na moj kanal i da posjetite moj Instagram i da, mi se vidimo u sledećem klipu. Sam ja jedina ko vodi kurcka sve redom. I onda tipa dođu prijatelji kao, nemojte da radiš, kao nemoj fuj, drhtaće ti prsti. Znači gledam nisi ja slab budan do 4 ujutru učeći matematiku, svaki dan pred prijemni, tako da ne znam šta je drhtanje prstiju.